Ćao žena, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam favorite juna meseca i ukoliko vas zanima šta sam to trošila, šta sam intenzivno koristila i voljela tokom ovog meseca, odnosno sad već proteklog, vi onda ostanite sa mnom do kraja videa. Prvo ću da krenem sa stvarima koje nisu svakidašnje za favorite i koje definitivno nisu beauty stvari i koje su potrošene. Dakle, 3-4 stvari su mi gotovo potrošene u favoritima, što apsolutno dokazuje da sam ih obožavala. Prva stvarčica izgleda ovako, kokolino je u pitanju i ako me pratite i ako ste možda slučajno gledale vlog iz ideje za Uskrs sa Larom i sa mnom, odnosno naša kupovina iz ideje, u jednom momentu sam vam rekla da obožavam plavi Lenor i da sam zavisna od njega i da ga godinama koristim. Kada je kućna hemija u pitanju, tu sam apsolutno verni fan jednih te istih stvari i godinama koristim samo jedne te iste stvari i taj video sam vam obećala i ići ću uskoro. Međutim, otišla sam u tempo, ako se sećate iz nekog od prethodnih videa, po neke stačice, između ostalog i ove sjelice iza koje vidite, i videla da je kokolino na akciji. Bio je 280 dinara, možda čak i manje. Otvorila sam, bilo je 5-6 mirisa, rozi, plavi, ovakav, onakav, i otvorila sam da pomirišem i pala sam u nesvest. Ne znam da li ovdje možete da vidite koliko je potrošen, odnosno koliko ga još ima. Previše parfema ima u njemu, još sam ja tip koji voli da pretera s omekšivačima. Jako volim onaj efekat kada vam se veš na terasi osuši, odnosno napolju, i kada ne osjećate ono na prvu omekšivač, međutim kad protrljate stvari, počne ponovo da miriše. Oduševljena sam, uzela sam još jedan, ljubičasti, ovaj u sebi ima i neku limetu, ovaj sljedeći koji sam uzela ima neku voćku, to sam primetila, uglavnom njega nisam ni otvorila ni probala, ove sam ozbiljno trošila čitav mjesec, odnosno od momenta kada sam bila u tempu, u metrou. Istom tom prilikom sam uzela stvar koja je potpuno potrošena, a možda čak i nije. E, malo ima. E, tamo koliko da vidite kako izlazi. Reč je o Glade-u, magnolije i vanila je u pitanju. Ima 300 ml i ovo je također bilo na nekoj akciji tipa 200 i nešto dinara. Sad se opet vraćamo na istu priču. Ako me pratite, onda znate da obožavam vanilu i da obožavam stvari za kuću koje mirišu u bilo kom obliku. Da li su štapići, da li je tečnost, da li je ovo na prskanje. Pribegavam najviše onima koji su zapravo na bazi vode, iz prostog razloga što ovakve stvari daju fantastičan miris, ali veoma često umeju da guše, pogotovo ako prskate u velikim količinama, kao što radim ja. Da. Ovo ima dosta agresivan rasprašivač, odnosno ozbiljno izađe, sad nadam se da vi to vidite. Ono što ja radim je da prskam u vazduh iz prostog razloga što kada ovako direktno uhvatim na namešta ili bilo šta, ostane, prosto ostane vlažno i mokro i nekako mi se ne raspraši kako treba. Ovo je jedna od najboljih stvarčica za miris koje sam ja našla, za miris kuće. Oduševljena sam, predivan je, skoro sam vas pitala nedavno, odnosno čini mi se da je bio maj mjesec kada sam vas pitala da mi preporučite nešto što miriše za kuću, a da ima miris vanile. Ne znam da li mi je neka od vas rekla za ovo, obično ste mi pisale i spominjale vanila što se gurne u zido na tepnost da miriše. Kada sam ovo otkrila, ovo je ozbiljno dobra stvar. Nema potrebe ni da stavljamo potrošene proizvode jer mislim da je to bilo to što je izašlo. Ukoliko ove dve stvari nađete još uvek na akciji, obavezno žene mirišite, probajte, oduševit ćete se. Sljedeća stvar koja će također vrlo skoro da se nađe u potrošenim proizvodima izgleda ovako, 150 ml ima, Alverde peeling za telo je u pitanju. Pojela sam ga, mislim, ja se iskreno nadam da vidite. Malo pre mi je, kako sam otvorila, kako sam ga uzela iz tuškabine, iscuralo pola tuškabine, školjka je mala sirena. Uglavnom, divan je, veoma blag, veoma mi prija, veoma laganog mirisa i lagane ove bobice unutra, svaki put hoću da kažem kamenčići pa onda shvatim da nisu, uglavnom ne bi trebalo da vam pravi iritaciju s obzirom da je totalno prirodni i organski brand, par stotina dinara košta, jako se lepo pokazao, sviđa mi se momenat da ga koristim leti kada ovako blaži pilinzi ne skidaju boju za koju ste se mučili, jel te, da je dobijete, što nekim kremama za samopotamljivanje, što jel te nekim sunčanjem na bazenu i moru, i onda često pilinzi, treba da se ispilingujemo da bi boja lepo primila, ali često pilinzi umeju i taj prvi površinski sloj ćelija, odnosno te neke boje da skinu tog nekog pigmenta. Veoma blag, nisam primetila da mi išta skida, veoma mi je koža mekana posle njega,
I kada se obrijem i kada sa njim uradim peeling, zaista bude onako mekana, lepa na dodir, svilena, što mi se negde najviše i dopalo. Kažu da se koristi od 2 do 3 puta nedeljno, gotovo kao i svaki peeling, međutim, zaista mi nije pravio nikakav problem s obzirom da je previše nežan i suptilan. Ja sam ga, boga mi, koristila svaku drugu noć. Ne baš svaku, ali svaku drugu noć, bukvalno do ovde. Eto, do brade, gde već kreće lice, tu zaista nisam, ali ceo ovaj deo, ovaj ne zaboravite deo nikako da peelingujete, stalno tu preskačemo i ovde, a trebali bismo. Sljedeća stvar koja je prazna, ima trunčica, je transparentni Sundance DM-ov sprej za samopotamljivanje. Ovome sam vam pričala da sam imala moment kada sam ga naprskala na nogu, onu jednu štraftu, ako se sećate, ostavit ću vam svakako video gde pričam o njemu ispod. Također mu je cena par stotina dinara, ima 150 ml. I ovo je boja koju ste vidjeli u mom prethodnom videu koju sam izbacila u ponedeljak. A toliko ste mi poruka poslale, kako sam tako pocrnjala preko noći, ja sam bila u fazonu, nisam to ja, to je moja šalma, međutim, zaista radi ozbiljan posao. Imam još jedan, biobazin, ali nije transparentni i nije sprej na prskanje, već je losion za mazanje, tako da ću i to da isprobam kad već, jel te, imam priliku. Uglavnom, ono što sam ja primijetila je sljedeće. Ispilingovala sam se, okupala sam se, izašla sam iskupatila, naprskala se sa ovim, bitno je, vrlo ravnomerno, nisam utapkavala, to ste me pitale, nisam razmazivala po telu, dakle nisam pipala uopšte, vodila sam računa o svim ovim delovima, do ovde sam se naprskala, bukvalno, jer odatle mi je već išao puder i nije bilo potrebe. Boja je počela da se vidi tek nakon nekih 8 sati, otprilike tako. Do tada se apsolutno ništa nije desilo. Jedina zamjerka koju imam je ta što dugo upija. Jedno sat i po sati 45 minuta sam išla naprskana s ovim kroz kuću. Niti da sedneš, niti da legneš, niti da se nasloniš, zato što sam bukvalno celo telo naprskala. Kupila sam još jedan i bio je tada kada sam ja kupila u DM-u, bilo je 15 popusta na WC sniženo, tako da me ispao nešto smešno, a taj drugi sam uzela misleći da će mi za celo telo biti premalo jedan. Međutim, nije. Pozamašnu količinu sam prskala. Negde gde mi se učini da prosto nije uhvatilo neki deo, dobro, ponoviš, odnosno ponovite i to bude to. Da li se skida neravnomerno, nisam primijetila, s obzirom da sam ja drugu noć kad sam se okupala već vidjela onako crnu vodu, da, odnosno brownkastu, da se ovo već ispira. Zatim sam uzela peeling, još jedan balein o kome ću vam pričati, predivan je lubenica, nešto u tuš kabini mi je. Isto je blag, uzela i streljala se s njim, skinula sve što mi više nije trebalo jer mi je bilo potrebno za fotkanje. Zato sam se i naprskala jer smo napolju radili na brodiću fotkanje pa mi onda to trebalo čisto da ne budem bela. Međutim, već sam bila do sada na bazenu tako da sam malo bojice i dobila. Sljedeća stvar izgleda ovako, biobaza, definitivno otkrovenje za mene. Prošlim favoritima sam vam prvi put spomenula kada su mi dve devojke, Ivana i Milica, donele punu kutiju biobazinih proizvoda, otuda evo ga i losion. Ovo je konkretno mleko za telo sa kokosom. Ima 400 ml, velike su mililitraže biobazinih proizvoda, mislim da ga možete naći i u Liliju i u DM-u. Online za sada, čini mi se koliko sam ja gledala, ima samo program za sunčanje. Tako da, da, u toku vam je kod mene na Facebooku i na Instagramu biobaza giveaway, pa ukoliko želite da učestvujete, možete, igramo se do ponedeljka, internacionalno je, imaju mnogo zanimljivu nagradu, omogućili su jedrenje za vas i vaše prijatelje, tako da, eto. Uglavnom, divan je, jako lepa pumpica, jako se lepo razmazuje, beo, potpuno beo, ovako izlazi, veoma gust, međutim, apsolutno se brzo razmaže, jako lepo upija, divan, suptilan miris kokosa, nikako onaj koji guši i koji davi. Ono što ja primećujem, evo sad, ima već mjesec i nešto dana kako koristim od kad su mi devojke poklonile, je to da vrlo malo ima efekat lepljenja, čisto dok ne upije potpuno. Tako da je ovo moj izbor sada u ovim toplim danima samo noću. Dakle, kada idem na spavanje, kada se istuširam i kada hoću da legnem, onda se natopim ovim. Još ako sam se brijala, odlično mi dođe. Iz tog razloga što je malo lepljiv i malo ga osjećam, ne funkcionišem s njim preko dana jer meni to momentalno izbije, krenem da se preznojavam itd. Sljedeća stvarčica, dok ne pređemo na šminku, je najgenijalnija stvarčica koju sam otkrila. Lažem, nisam otkrila ja, već mi je otkrila devojka kod koja već dugo unazad idem na drenažu. Opet, ako me pratite, znate da imam problem sa zadržavanjem vode u organizmu i idem konstantno na te drenaže. I ona je devojka koja radi sa, sad ću da vam kažem, nemam pojma.
ostavit ću vam dole sajt. Herbaterija. Evo ovako izgledaju. Ovo sad ima celu svoju pozadinsku priču, jel te kako kod mene svaki proizvod ima celu svoju pozadinsku priču, onda na kraju nismo favoriti, nego ja pričam vama šta je meni. Otprilike tako to izgleda. Ali se nadam da mi nećete zameriti. Uglavnom, o čemu se radim? Radi se o tome da devojka kod koje idem radi sa njihovim proizvodima, nikad u životu nisam čula za ove proizvode, proizvode se u Somboru. Eto, to ovde piše i na njima piše sledeće. Potpuno prirodni deo stik izrađen od bezbednih biljnih sirovina, slode bikarbone, eterskih ulja, bez aluminijuma i parabena. Sastav shea butter, kakao butter, kokosovo ulje, vosak, soda bikarbona, etersko ulje, čajevica, miris vanile. Uglavnom, ja sam uzela kokos koji miriše na Bounty, apsolutno, i verujte mi, zamirise, jer su mi devojke slale poruku da ne mogu da veruju kakve sam ima asocijacije, dala zamirise da je apsolutno tako. Jedan je vanila, što nisam mogla da preskočim, mada i ono podsjeća na kokos, i jedan je mint, mislim da je samo mint, jeste, samo je mint u pitanju, podsjeća jako na after-eight čokoladice, apsolutno identičan miris, ostala mi je cena još uvek ovde, 300 dinara su. Naručujete ih direktno preko sajta, mislim da njihova maloprodaja ili veleprodaja ne postoji nigde, kažem opet i Sombora su, ona je naručila da stignu kod nje, zatim sam ja uzela i platila, s obzirom sam prvi put poručivala, a da verujem u proizvode koje ona koristi, bila sam ono u fazonu, ajde, već jednu poštarinu da platim, poštarina vam je 300 dinara. Znači, poštarina vam bukvalno dođe kao ovaj jedan. Tako da, ukoliko odlučite da ih naručujete, ja bih vam uvijek preporučila da naručite s mamom, sestrom, drugaricom ili već nekim ko želi da uzme. Tako su moja mama i moja drugarica poručile odmah nakon što sam im pokazala. Uglavnom, o čemu se radi, o čemu je reč. Nedavno sam bila kod endokrinologa iz prostog razloga što sam se jedno jutro probudila sa ovolikom žlezdom u pazuhu i bila sam naravno prestravljena, ozbiljno prestravljena. Negde mi je prošlo kroz glavu, u redu, leto je, brijanje konstantno svaku noć, zatim naprskate odmah na te otvorene pore, dezodorans i tako dalje i tako dalje. Onda sam naravno, posle jedno 4 do 5 dana kada se to i dalje nije smanjilo, vidno, preplašana, otišla kod endokrinologa i ona mi je rekla sledeću stvar. Vadili smo krv, videli smo sve, ispipali, žlezda mi se jako upalila i kako se upalila, tako sam je još i zapušila i ona prosto više nije imala gde i to je postalo veoma bolno, veoma osetljivo i ona mi je rekla sledeće, da zaboravim brijanje i da zaboravim dezodoranse. I to je vrlo, vrlo jasno vam je nemoguće na 40 stepeni i tom prilikom je rekla da se iz petnih žila potrudim da nađem dezodoranse ili prirodne stikove koji u sebi nemaju aluminijum. Kako se to dogodilo, to sam, jel te, ispričala devojci koja me masira, onda mi ona rekla za ove i oduševljena sam. Imam još jedan Balain, ali njega ću da vam pokažem u sledećem videu jer ćemo pričati opet o Balainim proizvodima i radit ćemo neku rutinu slobodnog dana gde ćemo zajedno da demonstriramo odmah na licu mesta šta rade, kako se ponašaju, kako mirišu. Imaćemo ceo dan prvi utisak i onako ću kroz ceo dan da vas vodim sa sobom. Uglavnom, oduševljena sam. Ovo nisu, naravno, klasični dezodoransi. Mint još nisam ni otvorila, da. A neizmenično koristim kokos i vanilu. Ono što može da vas odbije na prvo je to što su masni. Meni ne smeta. Meni izrazito prije. Što više, baš mi prije. Ljudi, vi ne možete da zamislite kako ovo miriše. Zaista ne možete da zamislite. Dole se klasično odvrću. I masni su, zato što su puni ulja, hranljivih ulja. Definitivno blokiraju apsolutno znojenje, bar meni. Ja sam osoba koja se ne znoji previše. I definitivno održavaju to da, jel te, nemaju, da nemate neprijatne mirise i tako dalje i tako dalje. Ceo dan mirišete na ovo. Sad, da li će tu kamera da prikaže, ne znam. Da, vidim da prikazuju, nema potrebe da vam s ovim drugim radim. Premasni su, predivni su. Sad jedino to može da vam smeta i da vas odbije. Međutim, to kad upije u kožu, ljudi, vi ne možete da zamislite moje oduševljenje što se ovih proizvoda tiče. Rok im je do 1. novembra 2018. godine. Proizvodi Apium D.O., Sombor i dole piše sajt koji ću vam ostaviti ispod. Kliknete na njega. Kažem, ja sam mami naručila i drugarici pa će da podele poštarinu, jer kažem opet, poštarina je kao jedan ovaj, imate naranđu, limun, jagodu, imate jedno, boga mi, desetak, čini mi se, desetak dobrih mirisa, ja sam uzela ove ovako, nasumice, ajde, vanilu volim, kokos volim, ajde i ovaj mint neki da ipak osvežava, oduševljena sam, zaista sve moje preporuke imate za ovo, pogotovo zato što je prirodno i pogotovo zato što imam genetsku predispoziciju sa mamine strane da se jako brinem kada mi
žlezda u pazuhu iskoči, meni sestri, tako da bez aluminijuma. Na dezodorans se ne vraćam, to vam je vrlo jasno od sada, pa za zauvek koristim ove stikove, neke druge, ili taj balen koji ću da vam pokažem, s kojim sam isto jako zadovoljna, ali je totalno suprotnost od ovoga. Dobro, ostale su još stvarčice što se tiče šminke, koje se tiču šminke, i to znam da vas negde najviše zanima. Nema ih puno, sve sam ih dobila u istom danu, odnosno konkretno Rimmelove olovke sam kupila, a Lumsove novitete sam dobila kada smo bile na rođendanu, Dunja, Staša i ja, u Borči koji se održavao povodom Lilijevog 10. rođendana. Uglavnom, dve Rimmelove olovke, to sam vam rekla i na Instastoriju, da prosto ne mogu da shvatim da Cappuccino u broju 47 obožavam i da mi je bila godišnji favorit, a da nikada nisam kupila dalje. Sljedeću koju sam kupila, mislim da sam kupila definitivno sve tri, da ne postoji više ni jedna, 071 Cherry Kiss, i ispravite me ako grešim, ali mislim da je ovo omiljena olovka Patrika Stara, čini mi se. Nemam šta da vam pričam. Ovo je kremasto, ovo je predivno, malo sam više koristila ovu, koja je neka šargarepa, brown, cigla, nešto tako, ali ovo je ono, kao, ova boja vam uvek treba, 300 dinara sam ih platila u Liliju, ne znam da li celih 300. Uglavnom, ova druga je Spice 011, više sam je koristila, više mi se nekako dopala, ovako izgleda, kao cappuccino. Ako koristite cappuccino i ako ste uzimale po moje preporuci, verujte mi, za ove dve nema šansa da se pokajete. Ako ih nađem online u Liliju, ostavit ću vam ispod. Dve stvarčice imamo od Lumsa. Ovo su definitivno noviteti od Lumsa i ovo smo dobili u kesicama kao nove proizvode onog momenta kada smo, jel te, kretali kući sa rođendana. Prva stvar je Glow Tan, koji liquid bronzer je u pitanju, 2-in-1, primer i highlighter, face and body, i ovo sam vam rekla da testiram. I sada ga imam pomešan sa... Pardoniram. I sada ga imam pomešanog sa mojim omiljenim puderom, trenutno, L'Orealom Glam Beige, o njemu ste dosta puta slušale. L'Oreal, ne znam šta čekate, ovo da se uveze kod nas, ja bih ga zamolila, divan je, zaista je fantastičan. I kažem, sada imam na licu. Dobili smo još jedan, međutim, neupotrebljiv mi je. Ovo je liquid bronzer, ista stvar, samo je ovaj Tropical Glow, a ova je Honey Glow. Honey Glow je moj favorit. Ova je divan, predivno, također sija i sve to radi kao i ovaj, međutim, za sada mi još uvijek nije upotrebljiv. Stavljala sam ga samo na oči kao kremastu senku, odnosno onu tečnu. Lepo se pokazava, baš lepo. Mislim, ljudi, ovo je ozbiljan sjaj. Divni su. Znam da su tada rekli da će posle 20. da se pojave u prodaji. Tako da moguće da sada jesu već. Ako jesu, ja ću vam ostaviti ispod. Ako nisu, čekirajte u nekom Liliju kada budete bili. Da, ovo mi je definitivno favorit. Nije prošao dan, a da ga nisam pomješala sa tečnim puderom. Predivan, prelepo sija. Možete ga koristiti uglovima očiju, možete ga koristiti kao klasičan highlighter, možete ga koristiti za strobing ispod obrve. Zaista sam oduševljena. U krajnjem slučaju, kao što sam ja, ovaj koji mi je neupotrebljiv za telo i lice, sam koristila kao tečnu senku, možete i ovaj. Mislim da je ovo, da je Lums ozbiljno razbio s ovim. Ono s čim mislim da je još ozbiljnije razbio je bronzer. Do sada ga nikad nisam probala. Ovako izgleda, samo da imamo da li piše nešto, Baked Brown. Ovako izgleda i sada ga imam na licu i proteklih 3 do 4 videa ga imam na licu. I ovo je prvi put da sada mogu da kažem da je ovo nešto najpribližnije Bahama Mami de Balmovoj što sam videla. Također mu ne znam cenu, dobili smo ga s ovim, ostavit ću ispod ako nađem. Divna boja, divna. Ovako izgleda, kao što vidite, apsolutno se ne trusi nigde. Hladan, kremast. Odnosno, kad kažem kremast, to je opet ona mazna tekstura, opet ono što abnormalno prija i prijanja. Ja sam prezadovoljna, ne znam. Ako me sada pitate neku selekciju proizvoda, odnosno nečega s čim želite da se konturišete ili da radite klasičan bronzer, onda definitivno čekirajte ovo. Kažem, oduševila sam se, a zaista sam bila vrlo, vrlo skeptična. I kad sam ga dobila i kad sam ga otvorila, sam bila u fazonu ne. Ajmo mi ipak Bahama Mamu, to je provereno. U koferu mi je Bahama Mama, da sad ne bi sve izlačila, ali jednom prilikom me slobodno podsjetite, pokazat ću vam, obožavam Bahama Mamu i mislim da vredi svaki dinar i mislim da je sjajna stvar, ali ovo je vrlo, vrlo ozbiljna drogerijska konkurencija i alternativa. I žene moje dragi, to bi bilo to što se tiče junskih favorita. Svašta nešto novo imam na sebi, ali o tome moram da vam ćutim. Samo ću da vam kažem Huda Beauty, Marc Jacobs.
svašta ću da vam kažem. I pričamo vrlo brzo o tome. Držite mi palčeve da sada završim nešto mnogo bitno narednih 7 dana. Se vidimo na Instagramu, ne vidimo se nažalost ovde, ali pratite Instagram, u subotu vas očekuje još jedan letnji giveaway. Držite palčeve i nadam se da sledeći put kad se vidimo, da vas čeka jedno iznenađenje.